Testo za valjuške na jednoj strani, a za krofne na drugoj bilo je već spremno kada smo ušli u kuhinju predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi na čas praktične nastave učenika kuvara druge godine Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić. Kuvar postaje sve traženije zanimanje, uz to i dobro plaćeno, što je mnoge motivisalo da upišu upravo ovaj smer. Zašto kuvar? Duša tog posla. I ta neka brzina koju posao ima, ta dinamika, taj život tog posla. Deluje mi jako interesantno i jeste interesantno zato što sam se oprobao da generalno u kuhinji i generalno da radim ovaj posao baš ozbiljno i svidio mi se. Bude ponekad i teško, vruće oko šporeta gdje je jako bitna spretnost i brzina. Praksu imaju 3 puta, a časove sa stručnim predmetima u školi 2 dana u nedelji. Baš mi se svidalo i baš mi je onako lepo, zanimljivo je. Mnogo stvari smo pravili i u prvoj i u drugoj i na praksi, stvarno mnogo je zanimljivo i baš je drugačije nego kako bi izgledalo to kad bi kod kuće učili. Nisam znao šta da upišem, to mi prvo palo na pamet, ali kad sam počeo da idem na praksu i sve to, zavoleo sam ovaj posao. Najviše volim da radim meso, a najteže mi je na primjer neka komplikovanija jela. Počeli smo razne kalkulacije, tako da procenimo koliko jedno jelo znači može da košta, koliko može profit iz toga da se izvuče naravno. I isto rekli se šta treba kuvar da zna, tajming treba da bude dobar, treba da znači da bude brz, količina koja je potrebna, znači da se ubati sve to potrebno da bi jedno jelo na kraju bilo dobro. Postoje pravila kako serviramo, na primjer ove krofne što smo pravili, serviramo sa kremom, džemom, kako ko voli. Kod svih 13 učenika koliko ih pohađa drugu godinu, praksa je omiljena, a pred kraj školske godine prema planu i programu uče nacionalna jela. Modul nacionalne kuhinje i na njemu se uči pa 12 kuhinja ukupno, znači to su i kuhinje arapskih zemalja, indijska, Turska, ne znam, i iz američkih zemalja također, tako da raznoliko je onako svašta se uči. Od eto, naših nekih starinskih jela, restoranskih do eto, jela iz celog sveta. Kada stave belu kapu i kecelju, učenike uvek vodi velika želja da spreme najukusnija jela. Probali smo valjuške sa krompirom i kao dezert krofne. Probali smo i krofne, sa džemom od jagode, sa bourbon vanilom i mentom. A sve su to pravili učenici kuvarskog smera Ekonomsko-trgovinske škole u Staroj Pazovi. Odlične su.